Vidi, snimam te. Tamo nešto ima. Ne mene, tamo ko papi. Ivane. Ivane. Ivane, alo. Šta je? Ugljel se skrivača. Šta je? Kaj je? Šta? Kaj je? Ne, ne. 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 Baba. Ne da li ga baba. Ne. Baba. Ne. Ja njemu babo, on ga ne da. Da, pa ću da se svađa, bo ajde, molim te. Ne. Baba. Ne. Ivane, ne. Rekao sam ti ne. Baba. Ajde ti baba. Reci ne. Šta je ga? Kaj si ga, golub prosto. Baba. Nije on baba. Reci baba. Reci ne, ne. Ivane. Ma ja to moram vidjeti gotovo. Ja ću to tati smontirat dole. Ivane. Alo. Ne. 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 Ej, Ivane, smiri. Ajde, smiri. Reci, mama, daj me drži i šuti. Kaj? Ha? Ivane. Halo. Koliko je sati, Goga? Čekaj, ne znam, samo sad ću pomagati. Hajde, pogledaj. A ti si sad... Koliko si rekla? 32? Čekaj. Moram uzeti djel za njegove zube. Mislim da ću sad ja ići ovako. Pa pogledaj koliko je. Samo malo da uzem djel. Pogledaj koliko ti je sati da nam gore... Neću, evo idem sad odmah. Pa koliko ti je? Ivane, drži mi se da kolica neće ih pustiti. I šest idem sad. Ako imaš 15 do 10, Goga. Aha, dobro. Kaj ćeš gore, 12 minuta stajat skoro. Ajde, dobro, ajde, ajde, sad ide. I prvo čao kolica. Ali onda nemoj, pa ćeš. Stani. Gdje su ruke, Ivane? Kaj si tu našao? Ništa. Kaj si tu našao? Hm? A, kako? Nemoj to potrebati. Malo se potrebamo. Ivane! Ej! Kad ćeš popravljati? Cesti je pao. Ali stani, stani mi. Ja ću moj probaj čipi čipi. Ne, stani mola žbicke čipi čipi. Samo ti ne možeš žbicke čipi čipi, jes ješ mi malo. Baš me zanima što mama to priča. Ivane, nemoj, pačeš. Pusti, ide po vrećice. Viš kak je on pametan. Ide po bazu se. Pa da. Da, mi baci ide po. Ajde, joj, dignimo. U svojim etima, mi je termine sve zapisala.
4. 6. Ju. Uzmi da ne, ona ne kaže da ti treba. Da se ona zapiše ako nema. Kad ide će termin? 4. 6. Ju. Isto ko danas. Bi 4. 6. Da. I onda do 12. 6. nemamo ništa. I znaš da je nekada ne vodiš mi? Da. I onda mi pijemo. 26.15.45, onda imamo 14.6. kontrole kod doktora i onda 1.7. Ja, ali ako on ne zmi, on može stopirati. Da li mi je termin za kaj može stopirati? No tak, Ivana. Dobro, ona dala termin, ali sad ako doktor zaključi da je dobro sve, da nema više potrebe da se dolazi na vježbe, onda to doktor će vama stopirati. Reci, pogledaj koliko je sati. Ako no, možeš. Nema mi to raditi, pašćeš. Zašto uporno radiš ono što ne smiješ? Ajde, odi gore. 40.